tek sada možete krenuti u pisanje govora. Svaki govor ima 3 dela, uvod, glavni deo i zaključak, to znate. Uvodni deo govora treba da stvori pozitivan utisak i da privuče pažnju. Treba da bude aktuelan, efektan, neočekivan, zanimljiv i ličan. Sada samo dajte odgovore na ova pitanja i zapišite ih, a kasnije ćemo govoriti o stilovima govora, odnosno o tome kako da kreirate govor da bude zanimljiv i uspešan. Na početku govora veoma je važno da dobijete pažnju publike, da se predstavite i probijete led. Treba da zaintrigirate publiku, da pokažete pouzdanost i relevantnost. Kako zaintrigirati publiku? Ključno je da započnete na neki zanimljiv način, da privučete pažnju svoje publike. Šta možete uraditi ili reći da pridobijete pažnju svoje publike? Fokusirajte se na probleme, strahove i nadanja publike na početku govora. Možete početi sa nekim citatom velikih ličnosti, pričom, nekim ličnim iskustvom, povezanim sa očekivanjima publike. Možete govor započeti pitanjem koje podstiče radoznalost publike. Možete da kažete ili uradite nešto neočekivano i iznenađujuće. Taj uvodni deo govora je trenutak kada publika treba da se koncentriše na vaš govor. Priprema ovog dela govora zahteva odlično poznavanje publike, zato smo ranije definisali publiku, ali i kreativnost i malo vremena za razmišljanje. Što se tiče kredibiliteta, nakon što ste privukli pažnju svoje publike, recite im ko ste i zašto ste pouzdani u ovoj temi. Možete naglasiti svoja prethodna dostignuća ili iskustvo u toj oblasti. Publika mora da ima volju da vas sasluša i da vam veruje. Zato smo određivali vaše lične osobine. Relevantnost je sledeća stavka i treba pokazati zašto bi publika trebala da bude zainteresovana. Kažite o čemu ćete govoriti i zašto je to važno vašoj publici. I nakon toga, nakon što ste precizirali temu govora, detaljnije objasnite o čemu ćete govoriti. To bi trebalo da ide redosledom: obećanje, problem, rešenje. Nakon što ste publiku uveli u temu, objasnite koju korist će publika imati od vašeg govora. Problem se odnosi na to koje su želje, potrebe i nadanja vaše publike, koji problem možete rešiti i oslonite se na ove probleme da biste privukli pažnju publike. I ponudite rešenje kako ćete udovoljiti potrebama ili rešiti probleme publike. Ovo je takođe veoma slično obećanju, opet možete nagovestiti koristi koje će publika dobiti na kraju govora. I sada prelazite na glavni deo govora, koji treba da sadrži argumente, podatke i dokaze koji su neosporni, dokazivi i tačni. I ovaj deo govora je u stvari najveći deo. Sada zapišite glavnu poruku govora i argumente. Definišite glavnu poruku govora, trudite se da je smestite u 140 znakova, odnosno u jednoj rečenici. Zapitajte se koja je glavna ideja koju želim da ljudi dobiju od moje prezentacije. Da li je to nova ideja, proizvod, ličnosti ili predmet? U odnosu na ključnu poruku govora kreirajte ključne tačke govora. One treba da budu logički argumentovane. Ako je vaša ključna poruka govora ovaj proizvod je dobar za vas, u odnosu na dužinu govora kreirate ključne tačke, odnosno dokaze, prema relevantnosti. Ovaj proizvod je jedinstven na tržištu, pa ćete objasniti nešto o tome. To je ključna tačka. Na primjeru mog kursa, glavna poruka mog govora je postaćete uspešan lider. Prvo ću govoriti o strahovima i težnjama koje muče lidere, a onda izneti rešenje i činjenice
koje potkrepljuju zašto je baš moj proizvod najbolji za njih. Ključne tačke mog govora bi bile zato što ćete uspešno realizovati svoje vizije, zato što možete učiti sami bez kritike drugih ljudi, zato što ima jedinstvenu metodologiju i cena je povoljna jer traje neograničeno. Naravno, svaku od ključnih tački ćete obrazložiti. Uvek argumente, odnosno ključne tačke, nabrajajte prema značaju ili relevantnosti. Razradite svaku ključnu tačku da traje ne duže od 5 minuta. Najoptimalnije je koristiti 3 ključne tačke za prezentaciju, a između svake ključne tačke napravite prelaz da ne izgleda samo kao nabrajanje. Obratite pažnju da li poruka i ključne tačke imaju smisla, da li je zasnovana na pravim činjenicama i dokazima. Publika već ima formirana verovanja i nekada je veoma teško ta mišljenja promeniti i tada govorimo o predrasudama. U tom slučaju treba koristiti zajednička mesta koja predstavljaju zajedničko mišljenje. To znači da publici treba ispričati ono što joj je poznato da bi došli do saopštavanja nove ideje. I na kraju zaključak. Zaključak bi trebalo izvesti na 3 nivoa. Da ukratko rezimirate vaš govor, da podstaknete publiku da preduzme akciju i da publici obećate neku korist. Ali zapamtite, zaključak treba da bude kratak, efektan i emotivan. U nekoliko rečenica rezimirajte svoj govor, potvrdite najvažnije ključne tačke, tako što ćete izneti najvažnije aspekte ključnih tački. Zatim pozovite na akciju i budite pragmatični koliko možete i odredite vremenski rok akcije kad god je to moguće. Na primer, kažite iskoristite ponudu koja se završava danas. Odluku o učešću u projektu treba doneti do 30. marta. Ako publika treba da deluje odmah sada, objasnite zašto treba da deluje sada. Na primer, kupite sada i ostvarite popust ili rezervišite sada, preostala su samo 3 mesta. Nakon akcije koju publika preduzima, podsjetite je na korist koju će imati. O tome smo već govorili ranije. Treba naglasiti, naučit ćete, dobit ćete, imat ćete korist, veću platu, bonus, živećete bolje i tako dalje, u zavisnosti od toga kome se obraćate.